Četiri pesme će biti na maxi singlu i svaka pesma je manje više dosta ovaj različita. Dve pesme, prva dva predstavljena singla, prethodni od pre par meseci Black and Blue i ovaj Suck Disease, ovaj su naprosto dosta stare pesme, samo sad uopličene i jel da prepakovane, tek smo sad uspeli jel da ih ovaj onako da kažem skroz spakujemo, a dve od četiri pesme će imati goste i imati interesantna gostovanja, da ne kažem nisu dueti, klasični ljudi koji budu čuli znači o čemu pričam, nisu klasični dueti, znači na Black and Blue je gostovao Đorđe Keči, a na My Yes Is Always With You koja sleduje su Frajle.